Ovogodišnji trofej Beograda u bejsbolu održat će se na terenu za bejsbol Nadi Ciganliji. Tamo učestvuje više od 100 igrača mlađih kategorija iz zemlje i inostranstva, a finale je danas. Bojana Bojović je na Adi. I Bojana, vidim, je li imaš palicu u rukama? Da li ćeš da... Da, kolika je? Pa naravno. Da li planiraš da se okušaš u bejsbolu? Upotrebit ću palicu, ali naravno samo u svrhe bejsbola. U toku je utakmica između Slovenije i Mađarske, a pored mene su mladi igrači Petar i David. Petre, za koji klub ti se boriš danas? Za Beograd 96. Bravo, kad je utakmica? Posle ove sada. Sa kim? Protiv koga u stvari? Protiv Vindije iz Varaždina. Dobro, znači Hrvatska je u pitanju, a tu je i David iz Slovenije. U toku je utakmica. Ko vodi, Davide? Mađarska vodi, ali upam kaj bomo izjednačili, ali... Šta morate da uradite da biste izjednačili? Trebamo malo bolje na pičerju igrati ili malo više udarcev. Dobro, ti si na poziciji kečera, se tako kaže? Tako. Dobro, sjajno. Ajde, ostavljam te da sačekaš kraj utakmice. Nadam se da ćete pobediti. A Petre, kaži mi, molim te, zašto si se odlučio za bejsbol? Jesi gledao na filmovima Otkud bejsbol? Pa, moj tata je pretrenirao bejsbol i onda je moj brat slomio ruku i hteo je da ispravi. Išao da je ispravi na bejsbol, pa sam ja otišao s njim. Kakva priča. Ajde, molim te da mi pokažeš, da probam ja da udarim jedno. Može li? Ajde, evo, David će da mi asistira. Može da mi pridržiš mikrofon, Davide? Može. I budi kritičar takođe. Dobro. A? Šta kažeš? Dobro je bilo. Odlično za prvi put. Ja moram da vam pokažem i ovde na klupici navijače i ekipu. Može jedan pozdrav za jutarnji program. Pogledajte kako su slatki. Tu se jedu sendvičići, navija se, čekaju svoj red. Dakle, ja moram da kažem, danas je finalna utakmica u 3 popodne. Nadam se da ćemo mi biti u finalu, je li tako? Da. A inače, bejsbol kao sport je sve uspešniji u Srbiji. Naša reprezentacija je pobedila u julu ove godine i takmičimo se u B grupi. Pobedila je tim Severne Amerike, tako da smo sve bolji i u bejsbolu. Nataša? Najlepše ti hvala.